Moj posao je vezan, brate, za ovaj setup, a njen posao je više vezan, brate, za njenu estetiku, stana, ovo, ono i to. A sad pitanje jedno, ja imam jedno pitanje za Muđu, zašto ne bi se uselio sa Janom, pustio nju da dekoriše stan, a on napravi svoju sobu i setup kakav je zamislio i da joj misli da ne smeta njenoj estetici. Koliko su zajedno oni, ljudi? Nemam potrebe da ja sada se nešto selim, da ja idem u Beograd ili ona da dolazi ovde, a planiramo da imamo zajedničku kuću. To je respekt, Buraz, respekt je zajednička kuća, nego opet kažem kao, meni je malo smešno taj moment, nije daleko Beograd. Meni je baš čudno da budeš u vezi sa osobama da se ne viđate svaki dan. Pogotovo posle veze, zajedno ste 10 godina da se ne viđate svaki dan. Ne viđaju se svaki dan, zato su i opstali 10 godina. A to je najgluplji argument koji možda kažeš, zato što onda kakav je to odnos, razumeš? Ako je zbog toga, ako su ostali zbog toga što se ne viđaju, što su zajedno.